Činjenica je da je knez Miloš Obrenović 1818. godine Kragujevac učinio prestonim gradom, što je zauvek promenilo život do tada male i nerazvijene turske kasabe. Dvorski kompleks u srcu grada postao je središte dešavanja i kada su državnički poslovi u pitanju. Sa ovog mesta iz svoje prestonice u Kragujevcu izuzetan diplomata balansirao je između istoka i zapada u nastojanju da izvuče najbolje za svoj narod. Kažu da je bio samovoljan, strogi prek, ali da je stvarao privid da se i narod pita, pa mu je povremeno činio i određene ustupke. Svojevrsno pristajanje na volju naroda bio je i Sretinski ustav, najliberalniji u Evropi tog vremena. Mi moramo zapamtiti to vreme, to je vreme početka 19. veka i knez Miloš Obrenović je bio čovjek svog vremena. Nesumljivo da je to bilo vreme puno nasilja, puno sukoba, puno borbi za u, uh, punoj borbi za os, osamostaljenje od Turske. Znači on je mogao da postupa onako kako su kako su okolnosti nalagale, tako da je bio često spreman na različite kompromise. To se vidi još na, na, uh, na samom početku njegove vladavine u vreme drugog srpskog ustanka, a takođe uh, kompromisi su česti i u periodu a, uh, posebno 30. godine kad je koristio različite spoljno političke okolnosti da bi dobio uh, što veći da bi zadobio što veći uticaj ne samo za sebe, nego i proširi utice knježevine Srbije na toj teritoriji Balkanskog poluostara. Znao je knez Miloš Obrenović da su prosveta umetnost i kultura jednog naroda od izuzetnog značaja za funkcionisanje jedne sredine i da su to preduslovi za nje napredak, Vredno je radio, dovodio na dvor učenio od sebe za savetnike. On je pokušavao, bez obzira što se često ističe da je on bio nepismen, da se donesu različita pisana pravila, naravno pisana pravila koja će biti prilagođena toj situaciji, a od ljudi koji su bili, da kažemo, iz onog prvog perioda njegove vladavine, znači ljudi koji su bili ustanici, on je O, da kažemo, a, a, ličnu, ličnu odgovornost. Tako je se prema njima i ponašao, postavio ih na naj, najznačajnija mesta, ali je zahtevao da mu budu lično odani, neki, su, neki jesu bili, neki nisu. A, tako da imamo različite periode njegovog odnosa prema tom okruženju, kako, da kažemo, tom iz perioda ustanka, tako i iz perioda kada, a, kažem, ti učeni Srbi iz preka dolaze na teritoriju, na teritoriju knježine Srbije. Čitao je novine koje je uređivao Dimitrije Davidović, Odmarao se uz muziku Josifa Šlezingera, gledao je pozorišne predstave koje je pun entuzijazma za njega pravio Joakim Vujić. Sve novo i napredno što je dolazilo sa zapada, stizalo je u Kragujevac zahvaljujući razumevanju i želji knjeza Miloša da ide u korak sa svetom. Zbog svih zasluga zaslužio je naše sećanje i ovu priču.